kažem, Tijana, pošto ta njena čerka ima na obavezu, kaže da pre nego što dođe na svet, svako dete koje ima rukica, mora je poljubi Anđelču. To je mišlji dinar. Ako to njoj. To je on izvis. Ne mora da znači. Ne mora da znači. Odakle ti to znaš? Pa moj taj pričekaj u knjizi. Moguće da istina. A sad, kako da se to lište? Što da knjiga? Šta? U nekoj godini će da bude kraj složda. Svijeta i moguće da bude. Ti da skreši? Da, hoću. Hoće. I će da kaže kod ide u pakovku. A to će biti davno. Jo, davno. To bi i bilo. Jeste. Sve će opet da bude. Dobro, neće odmah. Ja bih mogla da bude da bude. A ti? Da baš me zanima šta da radi. I da ga vidim kako se. Pa dobro, mora bi si da ga vidiš na slikama, niko na mislim tačnije. Ali volim da ga vidim stvarno. Šta? Ko još najbolji? Naravno, niko ne vidi. Ja svake noći pomogu da spavam. Ideš molit? Ne znam se da li sve da ide. Vratanci. Nogi staviti na jednu i uvijek nisu skris, a na jednu ugorovci. I ovako zatvariš vrata. A nije vratanci. Ono, onako kao poslije. Da, ovako nije. Kako Ne znam kako da objasnim, ja to kažem vratanci. ko prozor. Da, tako. Kad otvoriš oba prozora. A prvo oslikaj taj ocija jabuka dole koji se vidi, Aleksandre. Vidiš li? Zašto si počeo to da? Da bi stojalo. Nemoj, prvo ocija. A sve kako da lište. Ne bi još od sad. Gdje ovo?